gošća. Danas pričamo sada u narednom uključenju o mališanima. Najpre nam je Tanja bila kod beba u porodilištu, a sada on nešto stariji. To su mališani koji imaju teškoće u verbalnoj komunikaciji, razvoju govora. Pa pitamo Tanju, da li je za decu važno da dođu što ranije, odnosno kada je pravo vreme da posete logopeda? Kada je pravo vreme da posete logopeda, dođemo ubrzo saznati, ali ja najpre hoću da vas upoznam i družim se sa mojim drugarima. Zdravo, za nam je Kosta. Kosta, je tako, zašto si došao kod logopeda? Da učim. Šta? Da pričam. Dobro. Držem alko. Dobro. I da naučiš da lepo govoriš, jel tako? Dobro. Nikola, ti si već bio kod logopeda, šta si naučio? Slova. I šta još, da lepo izgovaraš slova, jel tako? Da. Dobro. A Kruna, ti? Pa, došla sam da učim da govorim reči i da lepo izgovaram slova. Bravo. Tu su i naše mame. Kada ste vi doveli svoje dete prvi put kod logopeda? Ja sam mama Krune Ćurčić. Mi smo prvi put došli sa 16 meseci jer je Kruna rođena ranije. početkom devetog meseca i onda smo imali obavezna ta kontrola na 6 meseci kod Violete i to smo sve onako fino ispratili, evo sad do škole, tako da nismo imali nikakve tretmane, nego smo samo onako dolazili na redovna kontrola i sve to išlo kako treba. Drugo mamo, pitamo, kada ste primetili da ima problema u govoru? Mi smo veoma rano primetili sa Nikolom da ima problem sa većinom slova, tako da smo samo inicijativno potražili pomoć logopeda. I dolazili smo na časove ovde, tako da sad je sve kje. I tu nam je mama koja dovodi svoje treće dete kod logopeda. Mama već sa iskustvom, jeste, ja sam Kostina mama, mi smo na redovnom sistematskom pregledu, kada je Kosta imao 4 godine, dobili sugestiju od logopeda da bi trebalo uraditi jedan kontrolni pregled zbog nepravilnog izgovora reči i da pratimo njegov razvoj, govorno jezički, što smo i radili, naravno, pošto starije dve ćerke sam već dovodila kod logopeda Violete i to se sve završilo, naravno, veoma dobro, uspešno i nadamo se da će ovaj tretman biti uspešan kod Koste kao i prethodna dva. E, sada pravo vreme, Violeta Pravnica, logoped Doma zdravlja Voždovac. Dobar dan i dobro jutro i vama. Kada je pravo vreme da se dete dovede kod logopeda? Pravo vreme je, zavisno kao što je rekla Krunina mama, da je u najranijem uzrastu, znači tokom druge godine, deca koja su rođena s određenim rizikom ili vidimo da kasne u psihomotoričkom razvoju govorno-jezičkom, da dođu na pregled kod logopeda. Većina takve dece dobije samo savet i zakazuje se naredna kontrola, a neki se uključuju i u tretman. Sa 3,5 godine je po stručnom metodološkom uputstvu obaveza da dete dođe na pregled kod logopeda, što se ovde to i radi u domu zdravlja, i najčešće se obuhvata tretmanom ono dete koje za to ima potrebe, pa kad dođu sa 6 godina pred upis u školu, većina dece su prevazišla svoje probleme govorno-jezičke i onda radimo procenu spremnosti za čitanje i pisanje. I sada je baš aktuelan upis dece u školu, gde mi s roditeljima savjetujemo, ako dete nije savladalo sve veštine neophodne za čitanje i pisanje, da ovo leto iskoriste da deci pomognu da što spremnije krenu u školu. Koje su to najčešće nepravilnosti samo na ovom? Najčešće nepravilnosti koje se javljaju jesu artikulacione, ovo što su dečica rekla, neka slova. Međutim, ja moram da kažem da postoje i jezički deficiti, mnogo složeniji, koji su takođe u porastu. Naravno, pomenula bi i disfluentnosti, odnosno mucanja, kod dece koje su takođe veliki problem i duge rehabilitacija takve dece, ali imamo i decu koji imaju teškoće u savladavanju čitanja i pisanja, koje nekada dođu i do disleksije i disgrafija negde u drugom, trećem razredu i pored rada. Dobro, ovo je sama poruka sada da kažemo da ukoliko roditelji nešto primete, da se jave logopedu, je li tako? Tako je. Znači, bilo kakvu sumnju da imaju, neka dođu, mislim, obaviti razgovor, dobiti savet, ne mora da gledaju uzrast, bilo koja zabrinutost kod roditelja, njima su ovde vrata otvorena, oni to znaju i mogu da dođu da se obrate za savet. Hvala vam na razgovor i hvala vam na ovom druženju, hvala i mojim drugarima. Evo, toliko za ovo javljanje iz Doma zdravlja Voždovac. Ja mislim da su roditelji čuli dobru poruku, dakle, ukoliko primetite bilo šta kod svog deteta i nepravilnosti u govoru, posetite logopeda, to je pravo mesto gde može na vreme da se otklone nedostaci. Studio. Hvala, Tanja. Imali smo i primere ove 3 divna deteta koji se razgovarali sa tobom.